Dobro jutro, dobar dan, dobro veče. Dobrodošli u top 5 za mesec... April. Za mesec april. O nekim filmovima smo već pričali na mom kanalu, jel? Kao na primjer, na prvom mestu film Minecraft. Znači, oni koji obožavaju ovu igricu znaju o čemu se radi. Tako da, film je top, nemam šta da vam pričam. Jack Black u ulozi, isto tako je tu Jason Momoa, jel? Šta hoćete više od njih dvojice, mislim, brate, ne, ono... Sinners, ili ti grešnici. Michael B. Jordan, jedan od najpoželjnijih muškarci iz Hollywooda, trenutno, mislim u zadnje 2 godine. Ja se sećam njegovog prvog filma koji sam gledao, ne mogu setiti kako se zove, ali nešto u pitanju da tinejdžeri imaju neke moći kada dođu u kontakt sa nekim meteoritom. Mnogo dobar film. U svakom slučaju, Sinners, on je pisao scenario, on je radio sliku, video, znači dečko je odradio film 1/1, svaka čast. Definitivno na mojoj listi filma koje treba da odgledam, tako da preporučujem svima. Vidite trailer ovde koji laufa sve vreme. Zatim imamo film koji je isto tako dobro prošao, Računovođa ili ti The Accountant, ali drugi deo. Prvog dela, ne mogu da setim da sam ga gledao. U svakom slučaju Ben Affleck, nekadašnji Batman, jedan od mojih omiljenih Batmana, Ben Affleck glumi u filmu i John Bernthal koji glumi u Marvelu Punishera. On mi uopšte nije za tu ulogu, ali nema veze. Pišite u vašim komentarima šta vi mislite o tome, da li John Bernthal treba da bude Punisher i dalje ili ne. Dobra glumačka ekipa, verujem da je dobar film, akcija, nisam odgledao, spremam se. Mislim da je ovaj film rađen po igrici. Film je ko-direktirao Ray Mendoza i Alex Garland. Ne znam koliko je to bitno za vas, ali u svakom slučaju Warfare, film je o ratu, jel tako, izašao je 11. aprila, donekle neka akcija, koliko mogu da vidim ovde, ništa loše, preporuke su tu, ali da, odgledati i onda komentarisati, jel, u svakom slučaju. I na 5. mestu film Amateur, The Amateur, glumi Rami Malek u ulozi Charlie Hellera, koji radi kao analitičar za CIA. Jedan krimi film, verujem da je dobar, sad ne mogu mnogo da pričam o njemu jer nisam ga gledao, ali po traileru možete da zaključite ovde da li vredi trošiti vreme na ovakav jedan krimi thriller. Nadam se da se sećate Lawrence Fishburna iz Matrixa kada daje pilulu Neo ili ti Keanu Reevesu, jel? I pita ga koju ćeš pilulu, crvenu ili plavu. Taj glumac koji ga je pitao, to je Lawrence Fishburne. Mislim da je ovo sasvim ok film, dajte mu šansu. U svakom slučaju hvala vam što ste bili u ovoj epizodi sa mnom. Top 5 filmova za april. Za mesec april 2025. Hvala vam puno, veliki pozdrav, ćao.